Cool tata. Je jak, spašava ljude i zna super vozit. Ali moj tata Bokić. nije mu ni sličan. Kad imaš takvog tatu, svi te maltretiraju. Izvući ćemo te nakon praznika, jadniče. Ova priča je o mom tati. I kako sam ja od njega napravio mafijaša. Tako znači, vi ste novi stanari. Ovo je jedna mirna četvrt i naravno želimo da takva i ostane. Ako i ti budeš miran, neće biti nikakvih problema. Sorry, meni govoriš. Ti si Rick Boskam? Ricky Boscampi. Moj tata je mafijaš. Ćao. Ako ga fino pustite, možete ići. Inače će doći moj stari, a onda bolje da vas nema. Okej. Buongiorno. Dan! Čekaj malo, kakav mafijaš? Ej, Riki, šta si upao u kantu gela? Šta misliš, koliko još dugo možeš lagati? Tvoje ime? Ricky Boscampi. Ti si Ricky Boscampi. U mojoj ulici živi kriminalac. Ovo je naš teren. Tko ti je stari i šta to radi? Nisam ništa kriv, sve je bila laž, časna riječ. Ovo je za tebe. Viva l'amore! Salute!